Ćao svima! Danas delimo poklone, ali ne tako lako. Naši učesnici će proveriti da li fantastična 3D olovka može da nadmaši staro dobro testo za plačinke. Hajde da saznamo ko je najbolji umetnik, a ko će ostati bez ičega. Da vidimo. O, baš je lepo ispalo. Moja balerina je prelepa. Ballerina cappuccina. Zdravo svima! Wow, to nije loše. Imam ideju za vas. Odlazite u izazov. Šta? Gde smo to mi? Dobrodošli u novi umetnički izazov. Hajde! Ja sam jači. Ja sam. O, vidi. Ja sam pobedila. Pažnja, pažnja. Eto šta morate nacrtati. I to je vaša nagrada usput. Wow! Neverovatno. Šta je tamo? Oho. Možete početi da crtate. Da. Ja sam spremna. Uzet ću crno testo i nacrtati konturu, a zatim dodati bele i plave detalje. Svaka mi čast. Ispalo je baš dobro. Moj robot će biti bolji. Ja sam majstor u crtanju. Dakle, prvo ću nacrtati noge. Tako je. Čekajte, šta to tako miriše? Aha, još malo. Odlično mi ide. Što to radiš? Skloni se od moje plačinke. A sad ću opet uzeti crno testo i nacrtati noge. Wow, završila sam. Yes. Baš mi se sviđa kako je spalo. Mogu se odmoriti. A šta ja da radim? O, imam ideju. Da, sad ću napraviti nešto zanimljivo. Mislim da se Britney to neće svidjeti, ali bit će zabavno. Još malo i... Eto, nacrtao sam žutu viljušku. A sada gledajte. Ukrašću njene noge. Šta? Gde su noge mog robota? Hej, Andy! Šta? To nisam ja. O ne, šta da radim? Nemamo više vremena. Deco, stanite. Pa, eto šta ja imam. Je li to sve? Samo noge? A šta je kod tebe? A ja imam, eto. Šta je to? Gde su noge? Ajoj, vi nemate pojma. O, ideja! Hej, Andy! Hajde, stavi noge ovde. Gotovo! Hej, balerino, gledaj! Šta je? O, to je druga stvar. Svaka čast, pobedili ste. Dakle, ovo je vaša nagrada, a ona već ide kod vas. O, vidi! Robot dolazi kod nas. Wow. Ćao svima, ja sam robot. Pritisnut ću dugme. Vidi! Unutra je sladoled. Neverovatno. Da, baš je ukusan. Aha. To je bila odlična runda. Hvala, robote. Da, ali ima još. Šta to radite? Greška. O ne! Pokvario si robota. O, jadan. Deco, pažnja. Da? Kako šta, ovo je vaša nova nagrada, krenite. Važi. Koje testo da uzmem? Dobro, neka bude crno. Prvo ću nacrtati konturu, zatim dodati sve ostale boje. Ekstra! Počinjem ja. Prvo ću nacrtati crnu konturu. Tako je. Nešto nije u redu. Ne sviđa mi se kako je spalo. Bacit ću to. Šta je to? Andy! Ja, izvini, nisam namerno. Okej, pokušat ću ponovo. Hajde, hajde. Pa šta je to? Nema više strpljenja. O da, ovo baš opušta. Okej, smirio sam se. Pokušat ću ponovo. Da, ovog puta sam uspela. Gledajte pažljivo. O da, valjda nije loše. O, šta je kod Britney? Lepota!
Ej, šta je bilo? Ništa, dobio sam ideju. U rancu imam štap za pecanje i pauka. Da, to mi treba. A sada gledajte šta će biti. Uplašit ću Britney. Ja čekam da se moja palačinka ispeče. Šta je to? Pauk! O ne! Kakav užas! Odlazi odavde! Šta? To nije pravi pauk! Andy, to si ti! To je bilo zabavno. Stanite! O ne, sve sam uništila! Pokažite! Šta da radim? Eto! O ne, to je užasno. A ti? Eto, gledajte. Ovo je već bolje. Čestitam, ti si pobedio. To, ja sam najbolji. Odlazim u Legoland. Tu je neverovatno. Presrećan sam. Hajde. Ja sam pobedio. Pa dobro, baš si bezobrazan. Pažnja. Gledajte, to je super ruka. Wow, zanimljivo. Ja hoću da je dobijem. Onda počnite da crtate. Hajde. Ja ću pobediti, jesi čula? Nema šanse, ja ću biti bolja. Pogledaj kako mi dobro ide. Da. Šta? Da. Moj crtež je još bolji. Pogledaj kakvog pauka imam. Dodat ću crvene detalje. I eto. Wow, to je zaista prelepo. A šta je kod tebe? To je smešno, Britney. Deco, vreme je isteklo. Da vidim šta imate, Britney. Eto moja ruka. Šta? Pa ne, to nije dobro. A šta je kod tebe? Ja sam napravio ovo. Kako vam se čini? Wow, to je prelepo. Čestitam, to je opet pobeda. Da, dajte mi tu ruku. Izvoli. O, da. Blago meni. Ja sam presrećan. Sad ću je probati. Aha, stavljam na ruku i uključujem. Oho, ups. Šta? Šta je to? O ne! Oslobodi me! Sad ću ti pomoći. Ne mogu. Britney, ovo je za tebe. Ne treba! Gledaj! Dakle, deco, ovdje je vaša nova nagrada. Da vidimo. Pa to je Labubu! Dajte ga meni! Trenutak. Prvo ga morate nacrtati. Da, ja odmah krećem. Uzet ću ovu boju. Prvo mi treba kontura. Super! A zatim ću dodati belu i roza boju. Iskreno, ja bih više voleo da dobijem crnu igračku. Da. Znači, nacrtat ću nju. O, da. To će biti mnogo bolje. Dakle, prvo uši, a zatim glavu. Wow, odlično mi ide. Šta? Pa to je odvratno. Ja ću 100% pobediti. Ti nemaš pojma. O ne, šta sam uradila? Sve sam upropastila. Šta da radim? Kako vruće. Ajde, moram da je okrenem. Moje ruke. O ne. Šta je sa njom? Ona je kao i uvek. A ja sam već skoro završio. Moje ruke. Kako sada da crtam? Sve sam upropastila. Eto što mi je ispalo. Andy, a šta je kod tebe? A ja sam napravio ovakvu igračku. Baš je slatka, jel da? Deco, hoću da vidim. Eto, gledajte. Šta? Ali mi imamo belu igračku. To nije to. A šta je kod Britney? Ja imam samo to. Šta? To je još gore. Dobro, šta da se radi? Andy je pobedio. Znao sam da će tako biti. Ova slatka igračka ide tebi. Čestitam.
To nije baš ono što sam hteo. Kako slatko! Ne može. To je ipak moja nagrada. Sad ću da je sredim. To mi ne treba. I ovo je suvišno. Šta on radi? Tako je. A sad ću da je obučem u svoje stvari. Da, tako mnogo bolje. Izgledaš baš brutalno. Super. Baci kocku. Šta misliš? Andy, vidi! Da, deco, mi imamo novu nagradu. Ovakav ranac. Kako vam se čini? Baš je lep! Da, nije loš. Onda krenite da crtate. Hajde. Dobro, ja već počinjem. I ja isto. Uključujem i krećem. Napravit ću baš dobar ranac. I opet ću pobediti, ne sumnjajte u mene. Meni ne ide baš lepo. Jao, a Andy opet napravio remek delo. Šta da radim? Ideja, uzet ću makaze. Samo tiho. Nemojte da mu kažete. Andy, pomozi mi, molim te. Naravno. Aha, a ja ću preseći ovo. O, Andy, baš si dobar. Hvala ti. Nema na čemu. Ja ću nastaviti da crtam. Hej, šta je bilo? Zašto mi olovka ne radi? Nešto nije u redu. Dobro, uzet ću drugu boju, na primjer zelenu. Da, sada mogu nastaviti da crtam. Odlično, tako je ispalo još bolje. A uopšte nije ono što je trebalo. Da vidim. Eto, ja imam ovakav crtež. Pa onako nije nešto. A šta je kod tebe? Sad ću da pokažem. Okrećem i eto. Gledajte. Da, ti si pobedila. Čestitam. Konačno. Ovaj ranac ide tebi. Čestitam. Baš sam srećna. Da vidimo šta je unutra. Oho! Koliko igračaka! Neverovatno! Blago meni! To je najbolja nagrada! Stavit ću šnale, naočare i eto! Sad sam prava lepotica! Jel da? Pogledaj kako izgledam! Ma onako. Ma samo mi zavidiš!